Nazad. Ministarstvo privrede raspisalo je dva javna poziva podrške. Jedan se odnosi na preduzetnike, a drugi za početnike u poslovanju. Čitam da ne pogrešim nešto. O kakvim se pozivima radi, ko sve može da konkuriše, na koji način, o tome između ostalog u nastavku pričam. Sa mnom u studiju Dragana Stojanović, direktorka regionalne razvojne agencije IOG. Dragana, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, Olivera, hvala na pozivu i dobar dan gledalcima. Jako mi je drago što se danas moj gost, zaista dugo se nismo videla i ovo su važne teme zapravo o kojima pričamo. Dva javna poziva, ozbiljno sredstvo izdvojena, preduzetništvo nekako u fokusu, početnici u fokusu, što je jako dobro. Dakle, o čemu se radi, ko može da konkuriše, na koji način vi pomažete u svemu tome? Tako je. Ministarstvo privrede raspisalo je dva javna poziva za programe podrške poslovanja. Jedan se odnosi na razvojne programe, a drugi se odnosi na početnike u poslovanju. Program, javni poziv koji se odnosi na razvojne projekte, znači sredstva su namenjena malim srednjim preduzećima i preduzetnicima koji posluju duže od 2 godine. Zašto oni stvari mogu da se jave? Ukoliko žele da unaprede svoje poslovanje, da kupe novu opremu, dostavno vozilo, da unaprede svoje poslovne prostorije, poslovni prostor, proizvodni prostor, da poboljšaju energetsku efikasnost ili možda ekološku, uvedu neke ekološke principe poslovanja u svoje preduzeće, oni mogu da se jave na ovaj poziv. Kako to u stvari funkcioniše? Ovo je kombinacija bespovratnih sredstava i kredita. Bespovratna sredstva su ovde opredeljena u iznosu od 20%, dok je 80% sredstava obezbeđen kroz kredit fonda za razvoj. Ono što je bitno jeste da naši preduzetnici znaju da su uslovi kredita kod fonda jako povoljni. Znači, vi imate period otplate 8 godina za preduzetnike i 10 godina za privredno društvo. Tako je. Pritom, kamata na godišnjem nivou kamata je od 1,5 do 2,5% u zavisnosti od sredstava obezbeđenja. Imate grace period od godinu dana i kako se zove, kao i za ovaj drugi program, ovaj je takođe otvoren do utroška sredstava do kraja decembra ove godine. Što se tiče drugog programa, on je namenjen početnicima u poslovanju. Kad kažemo početnici u poslovanju, mislimo na sve one koji su osnovani od 2021. godine pa nadalje. Aha, dobro. Da, znači najkasnije su mogli ove godine da pokrenu svoje poslovanje, ali najranije 2021. godine. Ovde takođe imamo kombinaciju bespovratnih sredstava i kredita kod Fonda za razvoj, s tim što su ovde bespovratna sredstva malo veća. Ona su u iznosu od 30 do 35% u zavisnosti od toga da li ste početnik u poslovanju ili ste mladi početnik do 35 godina starosti. Tako da tu imamo povoljnost. Imamo tu još jednu povoljnost, a to je da svi oni koji svoje poslove imaju registrovane, svoje delatnosti u opštinama koje su po kategoriji 3. i 4. grupa razvijenosti, imaju bespovratna sredstva 10% više, što znači da su bespovratna sredstva obezbeđene u iznosu od 40, odnosno 45%. Ovaj program za početnike u poslovanju takođe omogućava nabavku opreme, kako nove, tako i polovne opreme, do 5 godina starosti. S tim što po ovom programu oni mogu da koriste sredstva i za obrt, mogu da nabave i obrtna sredstva. Znači, mogu da kupe sirovine, mogu da plate održavanje, tekuće održavanje, zakup prostora. Znači, malo su povoljniji uslovi. Uslovi u odnosu na razvojne štete. Tako je. I jedan i drugi poziv su otvoreni do kraja godine.
ali do utroška sredstava. Znači, ukoliko bespovratna sredstva budu utrošena u ranijem periodu, znači, konkurs će kraće trajati. Informacije po ovim konkursima mogu se naći naravno na sajtu Regionalne razvojne agencije Jug, na sajtu Ministarstva privrede, Fonda za razvoj i na sajtu privreda.gov.rs. Međutim, bez obzira na sve te informacije, vrlo često se javljaju preduzetnici sa raznim pitanjima i nedoumicama. Znači, dobro, a i logično je. Nije, logično. Dakle, nekad i nama nije lako kad pročitamo sva uputstva i obrasce i nama je nekad potrebno malo više vremena da prođemo sve to. Znači, da li je moja šifra delatnosti adekvatna, da li program podržava nabavku određene opreme ili ne. Baš zato su vrata Kancelarije Regionalne razvojne agencije Jug u Balkanskoj 2/3 otvorena svakog dana od ponedjeljka do petka od 8 do 16 sati. Tamo će vas sačekati kolege koji su sertifikovani za obavljanje ovog posla, gde ćete dobiti informacije i odgovore na sve one nedoumice koje možete da imate po pitanju ovih programa. I naravno, moram samo da napomenem da su naše usluge, to jest podrška, privredi besplatna. Tako da ne treba da se okleva, slobodno možete da dođete ovi podržati pomoć. I treba da dođu. Bolje nego da konkurišu, pa da im vraćaju, pa da ne znam ni ja se demorališu. Bolje dođu i proverite. Da, vrlo često se desi da neko bude odbijen, jednostavno ne prođe konkurs samo zato što neki obrazac nije bio adekvatno popunjen ili se možda nismo razumeli šta je to što treba da se dostavi, na koji način. Tako da, zato još jednom hoću da pozovem da nas prate. Mi redovno objavljamo informacije i putem društvenih mreža, znači Facebook stranica, LinkedIn, također i na sajtu Regionalne razvojne agencije Jug. Da, i to je jako važno da ovo sada što ste kazali, zapravo vi ne dajete sredstva, ali jeste neko ko će da onako sve lepo prelista, vidi i da date pravovremene informacije da ljudi kad konkurišu da budu bezbrižni i da ne razmišljaju da li će zbog jednog papira da im vrate ili neće da im vrate. Koliko nema maksimum i minimum sredstava koji ili ima? Za koje mogu da konkurišu? Mislim da ima, ali ne da mislim, nego ima, ali u zavisnosti od toga šta je namena za koji program se aplicira. U suštini mogu sve te informacije konkretno za svaku vrstu delatnosti, za svaku vrstu programa, mogu slobodno da dođu kod nas ili da pogledaju na sajtu. Dobro, još jedan program je aktualan, jel da? Da, to je još jedan program koji smo mi čekali malo duže. Dobro. I baš mu se radujemo. Kako se zove, program delegacije Evropske unije za lokalni razvoj Eupro Plus u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije raspisao je poziv za mlade i žene. Ovaj program je namenjen za kupovinu opreme i unapređenje već postojećeg poslovanja. Namenjen je ženama i mladima do 30 godina. Mislim, mi već ne spadamo odavno u tu kategoriju. Dobro. Kako se zove, s tim što je on malo drugačiji. Ovde imamo sopstveno učešće u iznosu od 10 do 15% u zavisnosti od toga da li sada započinjate svoje poslovanje ili ste već registrovali svoju firmu. Ovde, znači, najstarija firma može bude od 2022. godine, znači sva preduzeća koja su registrovana 2022. i 2023. dolaze u obzir, kao i svi oni koji sada žele da pokrenu neko svoje poslovanje. Šta to znači? To znači da ne mora uopšte, registrujem se danas i mogu da apliciram sutra, jel da? Tako je. To znači. Tako je, samo treba da imate dobru ideju koja će se dopasti. Putem ovog programa korisnici mogu da apliciraju za sredstva od 5 do 10.000 eura. Imaju, znači, sobstveno učešće od 10 do 15%, ostalo je donacija od strane programa.
I ovaj program, samo da ne zaboravimo, on je otvoren, konkurs je do 12. septembra ove godine. Tako da tu ima malo manje vremena. Ne bi bilo loše da svako ko je zainteresovan za pokretanje svog sopstvenog, svoje sopstvene proizvodnje, sopstvenog biznisa ili unapređenje. Dobro, ali zašto konkretno za ovaj program, zašto novac daju? Za opremu? Tako, za opremu, za uvođenje neke nove linije, za poboljšanje konkurentnosti na tržištu, na primjer, ukoliko želite da proširite tržište ili hoćete da uvedete neku novu liniju kako bi se unapredilo poslovanje, možete da se javite na konkurs po ovom javnom pozivu. Ako konkurišem za jedan, da li mogu da konkurišem i za drugi? Da li su uslovljeni? U suštini ne, ali neki program, recimo, vrlo je bitno da niste za sličnu delatnost konkurisali već kod nekog donatora. Znači, aha, dobro. Da, u tom slučaju ne. Jer se javljaju ljudi, kako tome sada interesuje? Ovo, mislim, javljaju se, da? Nekako čini se da ne koristimo dovoljno sve mogućnosti koje imamo i te donacije i ta bespovratna sredstva. Meni se čini, ali dobro, ja nisam iz preduzetništva, vjerojatno i ne znam. Ali evo, vi znate, jel konkurišu, dolaze ljudi, jel pitaju? U suštini, mi smo se potrudili da nekako budemo dostupni za informacije. Da mi prvi pružimo ruku i da odemo na teren, da probamo da animiramo preduzetnike, da ih ubedimo da u suštini to zaista radi i da ti programi zaista funkcionišu. Mi vrlo često držimo infosesije na lokalu. Kad kažem na lokalu, Regionalna razvojna agencija Jug pokriva 3 regiona, Nišavu, Toplicu, Pirot. Mi u partnerstvu imamo 13 lokalnih samouprava, što ne znači da ostalim lokalnim samoupravama uskraćujemo informacije. I naravno da bez obzira gde ste registrovani, možete da se javite u razvojnu agenciju i dobit ćete informaciju. Tako da smo se mi potrudili da pored toga što informišemo preduzetnike koji dođu kod nas. Obavezno, bar jedno mesečno, nekad i češće, kako nam dozvoli vreme, organizujemo Zoom infosesije, gde može neko ko možda nema vremena da dođe i da uživo čuje sve to. Pa ako se zainteresuje i ima neko dodatno pitanje, on će naći vreme i da dođe do nas. Ali isto tako gledamo da ispoštujemo sve potencijalne preduzetnike i one koje već postoje u manjim lokalnim samoupravama i damo im informacije. Nekad je vrlo teško da neko izdvoji pola dana, na primjer, ili ceo dan da dođe iz Babušnice. Tako je, pogotovo kad nije tako, ako nije iz Niša. Ili iz Blaca i tako dalje. To zahteva ozbiljnu logistiku. Manje firme nisu uvek ni tehnički dovoljno opremljene da mogu da prate infosesije putem Zooma. Nekad internet i nije dovoljno stabilan. Tako da smo mi našli rešenje da u saradnji sa lokalnim samoupravama organizujemo infosesije. Hoćete da kažete da odete i kod njih nekada, ili da? Pa da, evo mi juče kad smo se čule, vi ste bili u Ražnju. U Ražnju ste bili, da. Jeste. Juče je baš bio lep dan u Ražnju, zanimljiva tema, Dani Kupine. Iskreno, ja nisam ni znala da postoji ta manifestacija. Pozvali su nas da budemo njihovi gosti, da pričamo malo na temu agroturizma. Jako popularna tema u zadnje vreme. Pričat ćemo i o tome, da, jako mi interesuje. Tako da je baš bio lep i zanimljiv dan juče u Ražnju. Aha, dobro, pa važno je zaista, u pravu ste da se stigne, ajde Niš i tu pa i vidimo i čujemo, evo ovdje ste, važno je da se stigne do svih preduzetnika i u tim manjim sredinama, nekako meni se čini da ovo jeste povoljno, žalosno je da ne iskoriste da unaprede svoje poslovanje ako već mogu na ovaj način. Jeste. Ministarstvo privrede zaista već dugi niz godina u saradnji sa razvojnim agencijama i Razvojnom agencijom Srbije trudi se da napravi programe koji su zaista korisni. Ima 17 akreditovanih regionalnih razvojnih agencija u Srbiji. Mi smo njihovi ljudi na terenu. Mi vrlo često imamo zajedničke sastanke koji su radni, gde mi imamo informacije šta je to što je potrebno preduzećima, a šta je ono što oni mogu
da sprovedu kroz programe podrške. Tako da, evo, mislim, unazad duži niz godina imamo jako korisne programe, jako prepoznate. Bilo je malo poteškoća dok su ljudi naučili da mogu da koriste neke stvari. Ne radi se tu samo o finansijskoj podršci. Nekad je podrška u vidu mentoringa, na primjer, jako značajna. Nama se javljaju firme, mi svake godine imamo od 10-12 firmi koje nam se jave za podršku u vidu mentoringa. Aha, i to radite, jel? I to isto radimo, jeste. Pa nekako jeste važno, pogotovo za početnike. I za početnike, ali i za neke firme koje su već dostigle neki nivo rasta. Aha, pa vi da... I sada su negde, znači, da li da dalje razvijaju ili, mislim, traže onako negde povoljnu poziciju za svoje poslovanje. Tako da, u suštini, to je podrška koja nije mnogo velika. Znači, 50 sati se dobije po preduzeću, po firmi. Dobro. Ali, u suštini, tu smo mi, naši konsultanti iz JICA, to je japanska organizacija za podršku preduzetništvu koja radi sa Razvojnom agencijom Srbije i sa nama. Tako da su tu konsultanti da jednostavno uradimo neki screening preduzeća, da vidimo gde su, kako stoje, šta je potrebno unaprediti. Nekad oni sami znaju, recimo, da im nedostaje znanje iz oblasti marketinga ili da možda hoće da uvedu neki novi proizvod pa sad nisu sigurni da li treba i na koji način. Zato smo mi tu. Da im pružimo podršku, da probamo da zajedno nađemo neko rešenje, da opet ne izlazi iz nekih njihovih okvira poslovanja. Tako je, da im i to poslovanje ne naruši na neki način. Sami ste pomenuli agroturizam. Inače ste, ovo je za preduzetnike, je li tako, i za početnike u poslovanju. Međutim, i u poljoprivredi ste angažovani, je li da? I tu imate i programe podrške, imate i na neki način gledate da se i taj deo unapredi, ne samo preduzetništvo. Tako je. Regionalna razvojna agencija u okviru svog sektora za razvoj poljoprivrede i ruralni razvoj prepoznali smo u suštini da prvo naša teritorija koju mi pokrivamo uglavnom je ruralna. Tako je. Tu su uglavnom mali proizvođači koji nekad nisu vidljivi, na primjer, bankama. Tako da njihova mogućnost da nešto pokrenu da unaprede, i tako dalje je jako mala. Onda smo mi u saradnji sa Fondacijom Ane Vlade Divac i našim lokalnim samoupravama koje su prepoznale mogućnosti saradnje formirali tri revolving fonda za podršku poljoprivredi, to jest poljoprivrednim proizvođačima. Ti fondovi funkcionišu već treću godinu za redom. To se pokazalo jako dobro. Znači, u početku su svi malo bili onako sumnjičavi kako će to da funkcioniš i da li će poljoprivrednici biti redovni u vraćanju pozajmice. Mislim, to je revolving fond, to nije kredit. Znači, obično sama lokalna samouprava odluči koji program podrške želi da da. Da li će to biti nabavka polovne opreme, da li će to biti podrška za zasad ili plastenike, da li će to biti podrška za razvoj stočarstva. Takođe, svaka lokalna samouprava sama za sebe bira i da li će dati možda deo bespovratnih sredstava. Imamo grace period, a ovo ostalo se vraća. Znači, u istom onom iznosu koliko ste uzeli. Nema kamate. Nema kamate. Imate prva godina, znači, je grace period i obično se ta prva godina premosti tako što lokalna samouprava da deo bespovratnih sredstava. Ostalo se vraća s tim što sami proizvođači biraju koliko će i kada da vrate. Znači, njihov krajnji rok su 3 godine, imaju procentualno u toku godine koliko treba da vrate, a ovo ostalo oni sami organizuju. Mislim, to su... Dobro, ali to jeste važno, s obzirom na to da oni sezonski su ti proizvodi koje proizvode i čime se bave, tako da u sezoni kada im stiže, recimo, voće, povrće, verovatno mogu više da vrate, a onda kad se sadi ili šta se već radi, mogu manje, ili da, to je nekako logično.
Jeste, pa tako je, baš dobro. To, baš je to. Aha. To je bila i logika. Tako da su lokalne samouprave Svrljig, Ražanje, Dimitrovgrad, eto, prepoznale ovaj, sad se trudimo da animiramo još neku lokalnu samoupravu. Zato i organizujemo stalno neke sastanke, da im pokažemo primjere dobre prakse, kako se to može da funkcioniše. Pokazalo se kao jako dobar model, tako da je opština Dimitrovgrad odlučila da pored programa za poljoprivredu isti ovakav program pokrene samostalno, u saradnji sa nama u stvari, za podršku privredi. Mm-hmm. Tako da ćemo ove godine, Bož zdravlja, znači, ne znam, na jesen dobiti još jedan program podrške. Mm-hmm. Dobro. I sada kome je namenjen taj revolving, kako ste kazali? Za privredu? Da, ne za poljoprivredu. Za poljoprivredu. Da li mora da ima gazdinstvo? Mora da ima registrovano. Dobro. Gazdinstvo, da bude registrovan poljoprivredni proizvođač. I u suštini tu su svi oni mali proizvođači uglavnom koji nisu vidljivi bankama. Aha, dobro. Znači, oni jednostavno nikada ne bi mogli da dobiju ni podsticaj, niti ni kredit od banke. Ni bilo šta, tako. Ni na koji način ne mogu da, a nekad je samo malo potrebno. Znači, mm-hmm. jedan mali podsticaj, jedna mala podrška gde neko prepozna da u tom trenutku jednostavno treba da se pogura malo. I kako se u sve to uklapa? Šta je agroturizam zapravo? Šta je agroturizam? To je dobro pitanje. Sprovodili smo jedan projekat, trajao 3 godine, baš putem program podrške Erasmus Plus programa, mm-hmm. mislim, to sad je manje bitno, ali probali smo da nekako kroz podizanje kapaciteta visokoškolskih ustanova, a i podizanje naših kapaciteta, probamo da nađemo pravu meru za da damo malo više informacije što je to agroturizam. Mm-hmm. Kod nas je to nešto novo. Mi sad tek učimo o tome. Mi smo to negde videli, svi negde putujemo tokom COVID-a. Svi smo, pošto smo bili zatvoreni, nismo mogli nigde van, svi smo se malo okrenuli prirodi i videli da u suštini ovde kod nas postoje mnoga lepa mesta koja mogu da se posjeti, da budu dobra za odmor. Današnji turista nema mnogo vremena. Mi svi radimo, svi smo u žurbi, neki stres i tako dalje. Potrebne su nam neke mirne, lepe lokacije na 100 do 150 km u okruženju koje mogu da nam pruže to neki ugođaj koji je 2 do 3 dana. Mm-hmm. Onda smo mi u saradnji, znači, sa visokoškolskim institucijama kroz taj program formirali neki set radionica, da ih nazovem tako. Dobro. Nekih 27, ja mislim, da ih ima na različite teme. Znači, kako formirati jedno agriturističko domaćinstvo? Šta je to agroturizam? Šta je to potrebno današnjem turisti? Na koji način vi možete da pružite neki doživljaj tom turisti? Nije dovoljno da imate samo lepu kuću u zelenilu ili da imate fenomenalnu hranu i dobar sir. Vi morate da imate pored toga još nešto. Mm-hmm. Znači, tipa da ako se recimo bavite proizvodnjom grožđa ili vina, da možda na svom imanju organizujete degustaciju vina. Pa da možda održite kratak kurs pravljenja pite, banice. Aha, dobro. Ovo na svom domaćinstvu. Znači, nešto što će biti turistički proizvod, kompletan. Da nije samo najam smeštaja, uh-huh. nego da iskoristite vaše prirodno okruženje, znači okruženje gde se nalazi to vaše domaćinstvo, da budete dobar domaćin, da neko poželi da se tu ponovo vrati zato što mu je bilo lepo, zato što je lepa priroda, zato što je naučio nešto novo. Tako da, eto, mi smo u skladu sa tim sproveli set radionica. Znači, u regionu Nišova, Toplica, Pirot. Mm-hmm. Znači, radili smo s opštinom Ražanja, opština Kuršumlija. I pokušavali smo da ih naučimo nečemu novom, da možda kako se spravlja sapun u domaćim uslovima, kako se prave eterična ulja, kako da reklamiraju svoje agroturističko domaćinstvo, šta je potrebno da bi izvršili kategorizaciju,
i tako dalje. I za sve ono što mi ne znamo, naravno da imamo partnere. Radimo u saradnji sa Visokom tehničko-poljoprivrednom školom. To jest, sad se to zove, pardon. Akademija. Akademija. Tako je. Ja se znam, Topočka akademija. Tako je, Topočka akademija. Da, i naravno sa još nekim predstavnicima iz turističke inspekcije i tako dalje. Znači, sve ono što mi nismo u stanju da pružimo kao dobru i kvalitetnu informaciju, zovemo u pomoć one koje znaju. I to mi je jako drago, jer ja se jako nerviram što se u ovom delu Srbije ne razvija taj agroturizam, kao što je to slučaj s onim severnim i centralnim delom zemlje. Mislim da su oni tu malo ispred nas i da ćemo mi to stići vrlo brzo. Gledam koliko brzo prođe vreme dok pričamo. Gago, još jednom, svi oni koji su zainteresovani za programe podrške, za bilo koji savet, zapravo vi iz mnogo stvari možete da dajete savete i da pomažete ljudima. Da, pa mislim, u suštini mi smo podrška između korisnika i donatora, recimo da kažem tako, između Ministarstva privrede, između Fonda za razvoj i Fondova Evropske unije takođe. Tako dalje. Tako da svi oni koji su zainteresovani da pokrenu neko svoje poslovanje, imaju dilemu da li je to moguće, na koji način, koja sredstva mogu da koriste, koju podršku države mogu da dobiju, mogu da se jave kod nas. Mogu naravno da budu, kako da kažem, naši uvek dragi gosti i da računaju da će od nas dobiti kvalitetne i tačne informacije. Tako je. Čak i ako nisu sigurni da li ste baš vi zaduženi, bolje da dođu pa da pitaju. Da. Još jednom, ulica? Balkanska 2/3. To je iza bivšeg McDonald'sa. Mi još uvek to tako zovemo. Tako je najlakše objasniti. Ili gde je bioskop, kako beše? Gde je Kupina bio bioskop. Kupina ili ti radnik zove mater. Ili ti radnik, ili da, malo starije. Ili već kako god. Otvoreni ste za saradnju i za pomoć. I za podršku. I za podršku. Za podršku. Mislim, samo da ne bude zabune, znači mi ne dajemo sredstva, mi smo neko ko je tu između korisnika sredstava i onih koji obezbeđuju sredstva. Znači, kako ne bi bili u problemu da možda budemo odbijani zbog nekog pogrešnog papira ili nedovoljne informacije, ovako je najbolje da svako ko je zainteresovan da pokrene neko svoje poslovanje ili ga unapredi, dođe i dobije prave informacije. Tako i mi smo tek zagrebali ono što radi Regionalna razvojna agencija Jug, preduzetništvo, poljoprivreda i mnogo je još tu stvari o kojima koje radite, zelena tranzicija, ali sledeći put ćete doći pa ćemo pričati o tome. Da, znači tema, mislim, ima puno tema, znači možemo da ih otvaramo sad. Jeste. Pa mislim da nisu dovoljno upoznati i s obzirom na to da se gledamo u svim tim regionima koje pokrivate, tako da nije loše da pričamo o tome. Hvala vam puno što ste danas bili moji gost. Dragana Stojanović, direktorka Regionalne razvojne agencije Jug, moja vaša će bila, muziku slušamo u nastavku, nismo danas, pa se vraćamo.